14. sednica Skupštine opštine Smederevska Palanka zakazana je za ponedjeljak 18. decembar u 10 sati. Dnevnim redom predviđeno je 29 tačaka za razmatranje i eventualno usvajanje. Među prvim tačkama su rebalans budžeta ove godine za ovu godinu opštine Smederevska Palanka i izveštaj o izvršenju budžeta opštine za prvih 9 meseci. Evo, recite nam nešto o ove dve tačke pa da pređemo i na ostalo što očekuje odbornike. Da, kao što ste rekli, sednica nas očekuje u ponedeljak u 10 sati. Prva tačka se odnosi na rebalans budžeta opštine Smederevska Palanka, tačnije predlog odluke, a ovim rebalansom se obezbeđuju sredstva koje su namenjena osnovnim i srednjim školama za rekonstrukciju sportske hale, odnosno sale u osnovnoj školi Herovijan Mukjer, zatim za zamenu stolarije u školi u Goloboku, zatim za zamenu stolarije u izdvojenom odeljenju škole Radomir Lazić u Vlaškom dolu, zatim za ostale zarade za sve indirektne korisnike kao što su arhiv, biblioteka, kulturni centar, muzej i deo za ostalih zarada za preškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj, zatim za infrastrukturne projekte, za rekonstrukciju dela ulice Prvog srpskog ustanka koji smo juče imali prilike i svečano da otvorimo, za oblast socijalne zaštite, za prvorođeno dete, za biomedicinski potpomognutu oplodnju i za poljoprivredu. To su znači neka sredstva koja su za ove oblasti uvećena ovim rebalansom budžeta. Što se druge tačke tiče, to je izvršenje budžeta, kako je budžet bio za 9 meseci? Da, za 9 meseci budžet je izvršen za negde oko 78%. 20. decembar je rok do kada lokalne samouprave treba da usvoje budžet za narednu 2024. godinu, pa eto i na ovoj skupštini je predlog odluke o budžetu za 2024. Koliki će biti budžet? Da, budžet će biti, iznosit će 1.956.544.271 dinar. I on je uvećen u odnosu na prethodnu godinu, kada je iznosio nešto malo više od 1.930.000.000 dinara. Budžet je izrađen u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu, po preporukama Ministarstva finansija i u skladu sa budžetskim kalendarom. Znači, kao što ste rekli, neophodno je da se donese odluka do 20. decembra. A uvećanje budžeta je u skladu sa rastom BDP, bruto domaćeg proizvoda, koji je iznosio 8,3%. I planirani rashodi su negde, naravno, za unapređenje infrastrukture u našoj opštini, zatim za udruženja, sportske klubove, mlade talente, oblast socijalne zaštite, to je nešto na čemu se dosta se odvojilo sredstava za sledeću godinu ovim budžetom. Naredne tačke odnose se na ustanove kulture u našem gradu, tačnije na institucije koje su pod ingerencijom lokalne samouprave, to su odluke o osnivanju arhiva i biblioteka. Biblioteka, da. Ove dve ustanove su zapravo morale da usklade svoje osnivačka dokumenta zbog izmena u zakonu o kulturi, tako da se menjaju ta osnivačka dokumenta u određenim segmentima. Pred odbornicima biće jedna tačka, čini mi se da je prvi put vrlo značajna, u pitanju je predlog plana javnog zdravlja opštine za period od 2023. do 2028. godine. Da, prema zakonu o javnom zdravlju svaka jedinica lokalne samouprave je dužna da, odnosno da skupština jedinice lokalne samouprave donese ovaj strateški dokument. Mi smo ga uradili za period od 2023. do 2028. godine. Izradio ga je Savet za zdravlje naše opštine. Na njemu se radilo proteklih nekoliko meseci. Sve je to bilo uz pomoć SKGO, Stalne konferencije gradova i opština, gde je naša opština imala priliku da dobije smernice i te putokaze kako najbolje da pristupi izradi ovog dokumenta. Dokument je bio i na javnoj raspravi, na sajtu naše opštine, gde su građani mogli da imaju i uvid i da aktivno učestvuju u korigovanju eventualnom ovog dokumenta.
bile su otvorene i ankete, sećate se, snimali ste, izveštavali ste o tome, gde su zaista građani bili uključeni u velikoj meri i gde su takođe imali i primedbe, sugestije koje su kasnije uvrštene kada se izradio nacrt ove odluke, odnosno ovog dokumenta. I ovaj dokument se odnosi, bazira se zapravo na očuvanju zdravlja, kako mentalnog, tako i fizičkog zdravlja svih naših građana. I negde je cilj da se produži to očekivano trajanje života naših svih građana sa teritorije naše opštine. I svi ciljevi koji su, da kažemo, zadati ovim dokumentom se negde ostvaruju pri partnerstvima raznih vrsta koje su predviđene ovim dokumentom. Naredne tačke nekako proizilaze iz rebalansa budžeta za ovu godinu, to su rešenja o davanju saglasnosti na izmene godišnjih programa poslovanja ustanova iz naše opštine, dakle negde od 8. do 16. tačke. Sad ono na što možete da skrenu pažnju, tu je i taj i kadrovski plan, verovatno to je vezano onako kako je predviđeno, da. Ali nekako da uđemo u 24. javna preduzeća iz opštine koriste subvencije, pa pretpostavljam da se naredne tačke odnose upravo na to. Da, izmene i dopune godišnjih planova i programa, kao i planovi poslovanja za javna preduzeća i ustanove su praktično deo onoga što se od njih i očekuje, zapravo njihova obaveza, kako bi mogli da uđu u budžetiranje za narednu godinu. I većina javnih preduzeća i ustanova je ispoštovala rok i podnela svoje godišnje programe i planove. Dakle, to će biti pred odbornicima i program poslovanja i korišćenja subvencija. Da, da. Šta još možemo da dodamo? Tu je jedno kadrovsko rešenje, koliko sam ja videla, vezano za školski odbor u jednoj školi. Da, rešenje o razrešenju člana jednog člana školskog odbora za školu Radomir Lazić i Zazanje iz Saveta roditelja. Imaćemo takođe i predlog programa uređivanja građevinskog zemljišta i uređenja komunalne infrastrukture. To je takođe jedan vrlo važan dokument koji obuhvata sve ono što se planira u vezi izgradnje kompletnih, da kažemo, i saobraćajnica i vodovodne i kanalizacione mreže, uređenja zelenih površina i tako dalje. Znači sve ono što se planira za narednu godinu, u njega je ušlo ono što nije uspelo da se odradi prošle godine, tako da nadamo se da će i ovaj veliki plan, takozvani sa finansijskim planom, da se realizuje u najvećoj meri. Obiman je dnevni red pred odbornicima, ono što moram da vas pitam, ima li dopune dnevnog reda? Ima dopune dnevnog reda, nisam sigurna sad još uvek koliko tačaka će biti, sa koliko tačaka će biti dopunjen dnevni red, ali svakako će biti. Sednica zakazana za 10 sati. Ponedeljak 18. decembra. Da.